Sa Novicom Temunovićem, veterinarom, smo razgovarali pre nekoliko meseci, mesec, dva dana, tako Novica, otprilike. Bila je neka magla ovde na ulazu Novi Slankamen, nekada gde je bila radna jedinica Dunav Inđijske agrounije, o govedima koja se nalaze ovde, to je bio karantin, ona su bila uvežena, karantin je prošao, kako je sve to završeno, Novice, šta imamo sada ovde? Pa, karantin je završen pre par dana i sve je proteklo u redu, životinje su zdrave. Sada trenutno imamo, znači, farmu Angus krava ovde od 27 komada. Kao što vidite, one su veoma dobre i pasu, ovo trenutno ovde što ima trave i veoma se dobro ponašaju. Angus, šta to za naša čovjeka treba da znači, kako je to goveča, kako je nas? Pa to je nešto novo što se tiče za ovaj naš ovde predeo. Ljudi još nisu upoznati sa tim, to je sistem držanja krava tele i sistem držanja većinom za pašnjački predeo. Odlikuje ga to što se veoma lako teli, znači to su sitna tela do nekih 35 do 40 kila, ja, veoma, znači, izrazito lako telenje, izrazito to zato što su na pašnjaku, ali veliki prirast imaju. I tako da, uz neki bez dodatka kukuruza i nekih koncentrata, oni imaju prirast oko 1500 grama dnevno. I veoma kvalitetno meso koje je marmorirano i ima specifičan ukus. Vi ste imali za vreme karantina ovde, vidimo ovo ovaj mladite li? Pa to je nakon karantina oteljeno, tako da oni sad još nemaju ni 7 dana, čekamo da bi se mogli da se obeleže. Ima li zainteresovanih i da li je bilo neko ko se interesuo, ko je gledao da bi možda držao ovu rasu? Ima jako dosta zainteresovanih, to su većinom ljudi gde su, ima jako dosta pašnjaka i veoma su zainteresovani, sviđa im se ta priča oko toga, jer tu ima jako malo posla oko svega toga, nema muže i konstantno nema čišćenja, što danas kod nas se veoma gleda, ali ima neke računica koja može da se izvuče. Da bi imali taj prirast i sve, mora imati dobre paše, da ipak bude to hranljivo. Da? Pa tako je, uz neku našu saglasnost i neke naše savete, seje se jedna vrsta trave koja se dobije od nas i ta paša podmiruje sve njihove potrebe do zimskog perioda. Samim tim, tu je neki onaj period koji što se ranije pričali, ide jedna krava na jedan hektar, ali taj hektar zadovoljava i možete da kosite i da imate ispašu, ako je to u preganskoj ispaša, tako da može da se zadovolji u tim nekim dole brdsko-planinskim predelima, da ima jako dosta paša i može da se nađe veoma dobra računica.